Mislim da cenzus nije mera, odnosno da a, ako pristanemo na to da je cenzus mera, onda mi nemamo šta da govorimo o, o politici četiri godine. Znači, kao molim lepo, izbori su završeni, imali smo kampanju, a, hajde da gledamo futbal. Je to priča? Ja mislim da to nije priča. Tako da to priča o cenzusu je ovaj, nametnuta, dakle nametnuta, dakle nametnuta i pogrešna. Dakle, vlada radi, moramo da je pitamo šta radi i da vidimo da li postoje alternative.